Klub Kusud Motava, nakon što je Dalila Dragović podelila budžet, odmah je došlo do rasprave između nje i takmičara koji su dobili najmanji budžet. Jedan od njih bio je Miloš Bojanić, koji je nekada bio njihov prijatelj. Bojanić je u toku rasprave istakao da je on pomogao u izgradnji Daliline kuće finansijski, zbog čega su oni Dejan Dragović odmah skočili na njega. Dejan je tada istakao da postoji nešto što Miloš krije, pa su oni Dalila upitali Miloša zbog čega su bili kod njega na večeri. Kako smo mi završili kod tebi, jeli krilcu, pitao je Dejan pevač. Ja sam jedan od tih koji se maksimalno potrudio da vam pomogne. Da li sam ti dao da asfaltiraš ulicu? Pitao je Dejan. Ti ćeš ići na sud zbog ovoga, sestro, ja te molim da tužiš Miloša Bojanića jer je rekao laži. Je li pobedila u parovima zahvaljujući meni i političaru, pitao je Miloš više puta.